Sve zarad ljubavi. Odmah nakon što se emisija Pitanje novinara završila, bilo je neophodno da Iva Grgurić i Stefan Karić porazgovaraju u svom odnosu, ali i netrpeljivosti koja je nastala od kad se učesnica Maja Marinković zvanično uselila na velelepno imanje. Rasprava je nastala kada je Stefan pozvao Maju da sa njim i Vladimirom Tomovićem deli krevet, dok se ne snađe, na što je Iva burno odreagovala. Jel se ti igraš sa mnom, ti se nju zvao, ležeš pored mene i nju uvlačeš u krevet, počela je Iva. A što da ne, kakve to veze ima sa tobom, pitao se Stefan. Da li bi tebi bilo okej da ja spavam sa drugim frajerom, pitala je Iva. Već si spavala, jesam ja nešto rekao za Matiju, pitao je Stefan. Ti sad nešto radiš u inat, pitala je Grgurićeva. Neka bude da je tako, niko nije rekao da ću ja biti sa njom, došto drugi pričaju njihova stvar. Šta ja imam sa tobom? Ne znam zašto misliš da sam ljubomoran, ja ti kažem da nisam. Ti si samo nesigurno sebe, rekao je Stefan. Okej, gazi po mojim emocijama da bi ispao frajer, ali ljubomoran si, samo ne želiš da priznaš, rekla je Iva. Međutim, očigledno je da Stefan ne može da se pomiri sa činjenicom da o Ivi kruže glasine da se bavila nemoralnim poslovima, a večeras nije mogao da sakrije šta o njoj misli. Ti si prosta devojka, majke mi, ti samo psuješ, izdaješ, ćoškariš. Ja to ne volim, rekao je Karić. Ja samo planem, ja sam dama, rekla Iva. Ti si dama, kako da ne, konstatovao je Karić.